Pa si navesti, sad će dnevno. Desit će se nešto u svetu, a ti da ne znaš. Od ove muzike dobijam hematome na mozgu. Na čemu? Na mozgu. Dosta bre, dosta! Pa ne mora da bude sve po njegu. Evo, ajde da glasam. Šta ne da glasam? Pa ako većina bude za vesti, sigurno će da jave nešto za tvoj slučaj. Moj slučaj? Da bre, opljačkan, visoki politički funkcioner, pa bit će na dnevniku garant. Ja nisam glasala. Čuću!